veče. Jako sam zadovoljna što smo se okupili i u ovakvom broju, u ovakvom vremenu. Večeras ćemo vam po drugi put u ovoj galeriji predstaviti mladu umetnicu iz Šapca, Emiliju Vasić. Ona je kod nas gostovala 2017. godine sa jednom vrlo, vrlo neobičnom izložbom, pa je onda učestvovala na Bienalu Portreta i autoportreta i dobila je nagradu Memorialne galerije Dušan Starčević sa jednom velikom slikom, velikim formatom Uljana Blaga. Emilija Vasić je 1991. godine rođena u Šapcu, završila je srednju školu za umetničke zanate, smer Livac umetničkih predmeta, a ujedno i vanredno smer Juvelir umetničkih predmeta. Onda je pohađala časove kod određenog profesora i upisala je Akademiju primenjenih umetnosti u Beogradu, koju je uspešno završila i ove godine u septembru mesecu magistrirala u klasi profesora Nikole Božovića, je li tako? Od nagrada, eto, to je ta naša prva nagrada, i kod nas je bila i prva samostalna izložba, inače je učestvovala na puno grupnih izložbi po čitavoj Srbiji i imala je i posle nas samostalnu izložbu u svom rodnom gradu. Kolonija, isto puno, umetnički kolonija, pomenula bi tu čuvenu koloniju u Kolačici, u centru naivne umetnosti. To je to. Znači, tema večerašnje izložbe, fragmenti, radi se o fragmentima, isečcima iz njenog života, od kuće do ateljeja, od dvorišta do ateljeja. Crteži u pitanju i tu ona veštom kombinacijom nekih grafičkih elemenata i spajanjem nekih linija, inače Emilija majstor, fantastičan majstor linije i kontrastima, postiže nekakav fini efekat i onda takođe nanošenjem četke sa nekom debljom površinom crne boje na beloj boji, i tom kombinacijom ona opet ističe neke važne elemente iz tih fragmenata od stvarnosti do abstrakcije. Inače, to što sam rekla, moram da vam kažem da je ona zaista po meni jedna od najperspektivnijih mladih umetnica koje su ovde dolaze, obzirom da je zaista svoja, da je zaista posebna, ne znam koliko se neko sećate njene prve izložbe, to je bilo opet nešto sasvim drugo, bili su mali formati u pitanju i ljudske figure i moram da kažem neko svoje mišljenje da je to mene podsjetilo na onaj čuveni film Line Arta, italijanski, jako smešne figurice koje su iskakale. E sad kad vidim ovu finu prirodu i te smešne ljude, vidim koliko je Emilija u suštini je impresionista, jer kod nje je priroda mnogo jača u odnosu na čoveka, a čovek je opet mnogo smešan, čovek je karikatura i veliki je rob prirodi. To je neka njena filozofija, znamo da svi ovde umetnici su onako i filozofi, i neku svoju filozofiju. Eto, ja joj želim sve najbolje, ona posle nas odlazi u kulturni centar Palilula, je tako, i nadam se da će biti isto tako uspešna izložba. Evo, čestitam i za što je od vas. Zapravo to je nastalo sasvim spontano od najmanjeg crteža, kao što ste zapazili. I tako sam došla na ideju da razvijem tu neku seriju na manjem formatu koja mi se učinila dosta zanimljiva i malo drugačija za razliku od prethodne izložbe gde sam se predstavila sa baš velikim formatima i crtežima. Tako da sam rešila da ovog puta malo eksperimentišem i da vidim kako će to da ispadne. Mislim da je to naravno uspešno.
Mislim da je jako bitno da ovaj umetnik generalno eksperimentiše, da istražuje i kada je mali format u pitanju. Tako da ovaj, mislim da je to ovaj, jedna jako dobra vežba, jer ako se oslobodite na manjem formatu, mislim da je mnogo lakše na velikom formatu stvoriti neku veću sliku ili crtež ili tako nešto. Tehnika je tuš i pero naravno na papiru u kombinaciji sa četkom. Inspiracija je neiscrpna, mislim, počev od detalja koje možete vidjeti u okruženju do nekih seoskih elemenata. Mogu čak da istaknem i elemenata koji se nalaze u jednom ateljevu i nekih delova mehanizacije. Tako da ovaj, može da se vidi sve i svašta i ko bude imao vremena može to doći da pogleda. Ovo je moj treći put u Palanci. Prvi put sam se prošle godine predstavila sa slikama i sa crtežima. Naravno, Palanka je predivno mesto, ja sam oduševljena, tako da mislim da je ovo jedna dobra prilika za upoznavanje i drugih ljudi i pa je da kažem malo drugačijeg mentaliteta, tako da je to jedan veliki plus.